Čovek je uvek sam. Istorija ima tendenciju da se ponavlja. Prvi put kao tragedija, drugi put kao farsa. Prijateljstvo može postojati samo među onima koji su po moći jednaki. Pravo je budala čovek kome traže njegovo iskreno mišljenje i on im ga daje. Biti nezavisan od mišljenja javnosti je prvi korak da postignemo nešto veliko. Poznavati svoje granice znači umeti žrtvovati se. Ko razborito gleda svet, toga i svet gleda razborito. Ništa veliko na svetu nije postignuto bez strasti. Od istorije učimo da od istorije ne učimo. Bolje je boriti se i gubiti bitku, nego nikada se ne izboriti.